Pozdrav svima, dobrodošli na moj kanal i moju kuhinju. Ja sam Valentina i danas ćemo pripremati jedan gulaš od jednog karabataka. Ja ovdje imam jedan ćureći karabatak, kilogram mesa je sa koskom i bit će sasvim dovoljno za jedan gulaš za celu porodicu. Pa hajdemo da krenemo sa radom. Potrebno mi je ovako dve glavice srednje crnog luka, jedno dve do tri šargarepe, zavisno od veličine šargarepe. Luka možete izrezati sitnije, a možete samo izrezati ovako na rebarca. Šargarepu ćete isto izrezati na kontove. Luk i šargarepu sve zajedno stavit ćete u jednu posudu, malo dublju. Ja ovdje imam 250 grama šumskih gljiva i njih ću staviti odmah zato što su one malo čvršće u odnosu na šampinjone. Ako ćete koristiti šampinjone, onda dodajte maltene pred sami kraj. I ono što ćemo uraditi je normalno da izrežemo ovaj ćureći karabatak. Oni koji vole živinsko meso, verujem da će im se zaista dopasti ovaj gulaš. Prvo što ću uraditi je normalno da skinem kost, da izvučem. Namjerno nisam od kost očistila svo meso, jer ovako jednu butnu kost od ćuretine i ovu kožu koju ću skinuti možete iskoristiti za neku supicu ili da pripremite neki bujon. Nakon što sam ostranila kost, meso izrežite na sitnije normalno komadiće. Vidite kako od jednog karabataka zaista ima puno mesa. Stavit ćete meso odmah, znači, u posudu. Treba će vam odmah jedan limun, izrežite ga na pola. Odrežite, lepo operite limun. I ovako, ceo limun. Ćuretina je u odnosu na pileće meso znatno čvršća i tvrđa. Zato dodajte jedan limun. Dodat ću jedan lovor, jer ovo je baš taze lovor. I sasvim je dovoljno. I nalijte vodom. Možete staviti neki biber u zrno. Jako je lepo i ukusno pri kuvanju. Nekoliko zrna su sasvim dovoljno. Uključite, stavite poklopac i pustite na nekoj umerenoj temperaturi jedno sat, sat i 10 minuta da se ovo meso zajedno sa povrćem malo skuva. Nakon što vidite ovako voda skoro sve isparila, meso se lepo skuvalo, vidite, skroz se onako raspada, baš je mekano. Vidite. Mogu da izvadim ove parčiće limuna. Možete i lovorov list da izvučete. I onda ću dodati izrezanu papriku. Iako volite ljuto, možete dodati i papričicu. Jedno 4-5 paprike izrezane i jedno 2-3 papričice. Neću više dodavati vodu. Jednostavno ćete pustiti da se ova paprika zajedno sa mesom sjedini. Dodat ćemo odmah začine. Dodat ću so, normalno začine dodajete po svom ukusu. Malo suvog začina, začinsku crvenu papriku, biber, malo ulje. Možete narezati svež paradajz ili dodati ovako paradajz iz flaše ili sos od paradajza. Jedno 2 do 2,5 decilitra. Sve ovo sjedinite, stavite poklopac i pustite na tihoj temperaturi da se normalno paprika
kuva zajedno sa mesom i ostalim povrćem i dobit ćete jedan zaista takav ukusan gulaš sa čurećim mesom kakav do sada, verujte, niste probali. Još jedno 15-20 minuta sa paprikom i sa papričicom i vidite kakav smo gulaš dobili. Zaista nešto fantastično. Pogledajte, tu ima svega, što ja kažem, previše povrća, ali povrće čini svoje da jedan gulaš bude jako ukusan. A ja ću sipati. Ko voli čorbastije, može malo ostaviti ili ranije dodati normalno ovaj papriku. Ako ne, može ovako napraviti kao ja, jedan gušći gulaš. Uz to možete dodati, kao što sam ja ovako skuvala makaronu, ili možete dodati krompir, šta već volite, pire, i imat ćete jedan zaista savršen ručak od samo jednog karabataka, koji je doduše 1 kg, imate jedan zaista fantastičan ručak. Čak ne morate dodavati ni ulje na kraju, isto ćete dobiti jako, jako lep, ukusan, ne tako masan, jedan živinski gulaš. Pogledajte meso kako je sočno, mekano, prosto je celo onako na konce, vidite, raspada se. Ja se nadam da će vam se dopasti ovako nešto i da ćete probati. Od bilo kog živinskog mesa možete pripremiti ovakav jedan zaista ukusan gulaš. To je bilo za danas, dragi moji prijatelji, sa mog kanala, a mi se vidimo u narednom videu sa nekim drugim receptom. Do tada pozdrav iz moje kuhinje i sa mog kanala svima koji me prate i jedno veliko ćao, prijatelji!